Bože, imala sam najčudniji san ikada. Kakav je? Nered. Kćeri. Ovdje kao da je uragan prošao. Sorry, mama. Šta ste radile? Ti i tvoje drugarice. Budala je sva. Pa spremi ovo. Odmah. Ili ćeš biti u kazni? Evo, letim da pospremim. Tako, to bi bilo super. Dobro si uradila. S to što ste završile. Nadam se. Da. Moj Bože. Glupa lampa. Znam šta ću. Napisat ću roman. Ostvarenje mojih snova. Problem je što ja nemam olovku ni knjigu za pisat. Zato što mi nikad nisam imala i niti ću imati. Šta ti sad treba? Mama, treba mi olovka i papir. Naravno da ne. Zašto? Hoćeš da se posjećaš na papir ili bodeš na olovku? Please, mama. Samo ovaj put. Olovka i papir oduzet ću ti 10 od džeparca. 10 od džeparca? Čula si me. Dobro. Ćao. Bože. Da vam pojasnim zašto je ovakva. Moja mama se jako boji za mene i moju budućnost. Zato što kada je ona bila mala, porezala se na sve što je dotakla. I prešlo je u komu. Da, dobro ste čuli, u komu. I sada ona meni ne da ništa. A ostvarenje mojih snova je da napišem roman. To bi baš željela. Nakon što je napisala roman, neko 5 stranica priče, mislim da će biti dobra u pisanju romana. Idem se malo igrati s pet shopovima. Nakon igranja s pet shopovima,
kako je dosadno.